Ovo prohladno i kišovito majsko jutro nije nas pokolebalo da budemo napolju i da uživamo u njemu. Imamo mnogo razloga da ovog jutra budemo u selu Krupac. Vi možda možete i da vidite ove bedalje i ove pehare ispred mene. Da bi se stiglo dotle, potrebno je zaista mnogo rada, mnogo ulaganja. Ovo je, da kažemo, samo jedan deo priče sa Novosadskog sajma poljoprivrede. Moj vaš današnji gost je gospodin Zoran Ćirić, da kažemo ispred mlekare Ćirko, je li tako? Ali najprije ćemo početi od onoga što nas očekuje ovih dana u selu Krupac, a to je peta jagnjijada, je li tako? Da. Uveliko se sprema peta jagnjijada. Mislim da će biti sve otprilike spremno. Sutra se postavljaju, prekosutra šatre, bit će muzike, bit će toplo, odnosno kako mi kažemo Piroćanci, vruće ili žeška jagnjetine, na ovaj ili onaj način, da li iz vurnje, znači furune, ispod sača, onda kako na roštilj ili na ražnj, kako mi zovemo, tako da mislim i ovom prilikom apelom pozivam čak ljudi iz regiona, jer vi se čujete malo i dalje, a tu meštane Pirotski okrug, pa čak gore istočnu Srbiju, znam da se čujete u Nišu, vaša televizija pošto je regionalna, i evo ovog trenutka im kažem slobodno dođite, bit ćete ugošćeni, da mi pojedemo i da se družimo pravu domaću žešku vruću jagnjetinu koja je teko pečena, ohladit ćemo i vina, piva, znači da i mi razbijemo u ova sela malo tu monotoniju, taj muk i tišinu. Znači Krupac i zaslužuje takvu manifestaciju. Krupac jednog većih sela, najviše ima i meštana, najviše i broj grla stoke, tako da ima dosta i firmi, a mi smo spremni da dočekamo goste u svakom trenutku, da budu oni zadovoljni, znači na jedan trenutak, na jedan bar popodne, dan, da zaboravimo svakodnevne obaveze, odgovornosti, tako zato je ta manifestacija jagnjada, mislim, treba bude i dobra, sigurno će biti dobra, mi stojimo ispred to, tu i organizacija odbor, znači jagnjića ima dovoljno. To je bitno da ima dovoljno jagnjića. Dovoljno jagnjića, dovoljno će biti na ponudi, dovoljno svega, znači bit će i muzike, jednostavno da bude mali vašar. Kažite mi, koliko ljudi učestvuje, koliko proizvođača, pretpostavljam da se od prve do pete mnogo toga promenilo, suština je negde ostala ista, ali to je način da se prezentuje ono što je domaća radinost, da je ono što je domaći kvalitetan proizvod, je li tako? Neće biti to samo jagnjaca, bit će... Da, tu će biti domaća radinost, tu će biti tezgi, tu će da se prodaje i domaćih proizvoda poput sireva, produkta od mesa, šta ja znam, onda suvenira iz naših kraja, neka rakije, neka to, da ljudi koji dođu sa strane da ponesu neke uspomene, može kupiti i jagnjetine, da ponese tamo, jer ja koliko imam informacija, znam ispod jedne šatre, bit će tu i što kaže naš narod, međunarodni gosti, već mi se javili neki Slovenci, neki iz Nemačke, Bugarskoj, tu mi kažemo, to su naši, oni su blizu, onda bit će iz Crne Gore, tako, već je muzika, neko ko se javili da će držati šatre, svakom je slobodno šta hoće, može da radi, da proda i cilj manifestacije toga. Znači, biti 10 takmičara, 15 najmanje, što proizvođača, što ovih, znači, oni će da se takmiče, biti taj deo, da se oceni ko najbolje ispeče jagnje, na koji način, žiri je spreman, organizacija je tu isto spremna, biti malo i folklora, malo zabave, biti malo programa. A očekujem i gosta, ne očekujem, sigurno će doći promoter ove godine, mi je čuveni glumac, popularan glumac Lane Gutović. Odlično, da, mi smo to najavljivali prethodnih dana. Pretpostavljam da vas nije pokolebalo ovo vreme, svi nešto gledamo vremensku prognozu, to je spremno, gde će biti manifestacija? Nama seljacima to je odgovara, pošto vi sad bili na njih, ovako organizujemo to sve bolje, to će biti u centru sela, tu je dom kulture, tu su šatri, tu je sve, tu je asfalt, tako da vreme, a najavljuje, svi slušamo, gledamo tu prognozu, da će od petka prestati kiše, znači u subotu 18. maja bit će sunca, da se mi obradujemo, da se mi družimo i izvolite apelujem ponovo svim, neka dođu, bit će ugošćeni.
Da, ljudi odavde su dobri domaćini. Da se sada vratimo na onu prvu temu sa kojom smo i otvorili ovu priču, a to je Novosadski sajam poljoprivrede. Vi tradicionalno učestvujete. Ja ću napomenuti da pirotski proizvođači i peglane kobasice i mlečnih prerađevina na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu su osvojili čak 15 medalja iz oblasti prerade mleka i mesa. Za nekih 7 godina pirotski proizvođači i opšte udruženje preduzetnika su pobrali na sajmu 80 medalja, zaista impozantna brojka. Ove godine 6, je li tako, medalja, plaketa. Da, koliko da, to imponuje nekom ko ima kvalitet i ko radi dugo ovaj posao? Kako da ne, to je dokazani, to je stvarno činjenica da je to dokazani kvalitet. Prvo ću se vratiti da je žiri bio međunarodnog sastava, znači profesori iz Zagreba, znači sa tih fakulteta, da, Ljubljane, da, poljoprivrednih fakulteta iz Ljubljane, Podgorice, nešto iz Novog Sada, znači da to ipak ljudi su prepoznali pirotske proizvode, pogotovo mlečne proizvode, jer to je sve ređi rađi tu, kad smo mi pobedili i paški sir, i travnički, već šta ja znam, ili trebinjski, znači, onda da ne pričam makedonski to, znači da se vidi taj pirotski kvalitet i mi smo to podigli na jedan veći nivo. Mi učestvovali 7 godina prvo u okviru kao poljoprivredno domaćinstvo i odmah 2 proizvoda, 2 medalje, i to zlatne. Sad smo poslali 6 proizvoda. Znači, paletu proizvoda, mlečnih proizvoda i sve 3 zlatne i 3 srebrne medalje. Iz tog razloga dodelio Novosadski sajam je dodelio zlatnu povelju za kvalitet i mi smo prezadovoljni, mi smo već afirmisani. I ja apelujem drugim ljudima koji imaju mlekarice, domaćinstva koja se bave preradom mleka i to, slobodno odite, pokažite svoje proizvode, to iz našeg kraja. Najbolji smo. Odlično, baš najbolji smo. Jednom čestitke na nagradu. Ne mi uopšte, ti Pirotska ovaj mlekarska dobila i Stara planina, znači imamo taj još kvalitet, jedna ti sirovina najbolja. Da, imamo Staru planinu, imamo... Tako, obronci Stare planine, sasti kvalitet trave, druči onda mleko i sve, a radi se tradicionalno. I to ljudi prepoznaju i cene. Znači, tradicionalno, kao što su naše pravove radile, da, samo što smo to podigli na mina više nivo što se tiče standardizacije, znači u HACCP sistemu su, imamo sad i komore, sve kako zahteva zakon. Odlično, da napomenemo i ostale takmičare, Mlekarska škola osvojila 4 zlatne medalje, od toga 2 velike zlatne medalje, plaketu za kvalitet proizvoda izloženih na sajmu, Ćirko Mlekara iz Krupca sa 6 uzoraka, 3 zlatne medalje, 1 veliku zlatnu medalju i 3 srebrne, kao i povelju za kvalitet proizvoda izloženih na sajmu. Kada je reč o peglanoj kobasici, zlatne medalje dobili su proizvođači Bojem Mrnjak, Hipo Poslovi, Dragiša Jovanović i Vita 3. Bojem je dobio veliku zlatnu medalju za peglanu kobasicu i pehar za kvalitet u grupi proizvoda od mesa. Opšte udruženje preduzetnika je nagrađeno poveljom za izuzetan doprinos nastupu pirotskih preduzetnika. Grad Pirot, odnosno Fond za razvoj poljoprivrede, dobio je plaketu za razvoj preduzetništva, afirmaciju pirotske peglane kobasice na srpskom tržištu. Mlekara iz Dimitrovgrada, kao što je gospodin Ćirić napomenuo, mlekara Stara planina dobila je prestižno zvanje šampiona kvaliteta. Samo mi za kraj ovog razgovora recite, koliko je važno da negde i sam grad, to jest lokalna zajednica, ali i država pomognu proizvođačima, ne može se sve sam, jel tako? Jeste, vi pružate kvalitet, ali je potrebno su i podsticajna sredstva, potrebna je motivacija dodatna kroz različite subvencije da bi možda neki ljudi koji su, kažemo, na početku posla da održi svoj posao. Da ih afirmišemo, motivišemo. Je. Koliko je važno? I kako je važno, recimo, naša lokalna samouprava, što se tiče Pirota, to mogu slobodno kažem, dosta retke su takve opštine, odnosno lokalne samouprave, koje baš ta podsticajna sredstva u svakom delu, znači u svakom segmentu poljoprivrede daju, da li je to u delu mehanizacije, opreme, već šta u grla, već mi se raspitujemo, znači mi poštujemo i farmu krava, da mi genetiku malo izmenimo, ali tu će da pomogne normalna stari država, hoće da subvencioniše uvoz triplodnih grla, što tiče i kravarstva i ovčarstva i sve, tako da, i mladim ljudima pričam, ko nema zaposlenja, ko, a ima uslova, i da kako imamo mi uslova u našem kraju. Uslova da se vrati da krenu, mora da krenu sa početka i stepenik po stepenik. Ništa ne može brzo, ali tako? Ništa preko noći, ništa, to je takav proces, a i to je najsigurniji proces. Ja kad se vratim, recimo, se radi u 1. maju, pa tamo, kad je već 90. godine, ja sam počinjao polako,
ta žena koja ništa nije znao o preradi, sasvim drugo preradi mleka. Nažalost, baba je nešto učila, majka je bila umrla i polako, polako, to se nauči tradicionalno i to se sad vidi i sad treba, mi to samo da održimo. To je najvažnije. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, naravno, mi ćemo i narednih dana detaljnije govoriti upravo o predstojećoj Jagnjijadi. Naravno, govorimo uvijek o uspjesima naših poljoprivrednih proizvođača. Za sada toliko iz Krupca. Studio.